Ashley Wim Hof metodu. Da. Što misliš o njoj? Koje dijelove prakticiraš, a koje možda ne, ako ne? I po tvom nekom saznanju, da li je on primjenjiv na široku masu, odnosno svim ljudima? Ja, dobro pitanje. Ono što je moj odgovor, odgovor je malo stvari na ovom svijetu je primjenjivo na široku masu i svim ljudima. Zbog toga je jako lepo poznavati mehanizme iz bilo kog alata kako bi mi mogli da individualni pristup napravimo svakom alatu. Alat kao što je tumo disanje i sa iz istoka koji je Wim Hof uzeo i pretvorio ga u svoj neki sistem. To je disanje hiperventilacijom koje mi pospešujemo adrenalin, kortizol, ubacujemo centralni sistem u simpatikus, znači simpatički centralni sistem, izazivamo taj flight or fight, borbeni mod i taj adrenalin nam služi kao jako dobra stvar za imunitet. Povezano je za to. Bolji fokus, prefrontalni korteks ima više energije, uski fokus, možemo da imamo taj clarity, što oni kažu, ili budnost tokom celog dana i tako dalje. To se preporučuje ljudima, ja apsolutno radim. Recimo, kada radim ovako neku emisiju ili kad predajem 5 sati, uvek uradim tumo disanje ili Wim Hof hiperventilaciju, kako god hoćete nazovete, pre toga. Zato što mi ta treba tad malo adrenalin, malo sam pospan, treba mi adrenalin, malo me razbudi, imam energije mnogo više. Promenim biohemiju tela. Kroz disanje najlakše promeniti biohemiju tela. To je najbolja konekcija između mozga i organizma je disanje. Za disanje možete imati aktivaciju, kao što je Wim Hof disanje, da se aktivirate. Ja bih rekao mnogo veći procenat ljudi treba kroz disanje deaktivaciju, da uvedemo parasimpatički mod. Parasimpatički mod je obnova, regeneracija, digestija, san. Mi imamo problem 21. veka koji zove stres. Sve oko nas nas stresira. Imao sam baš primjer, pričam sa prijateljicom jednom koja ima određeni stepen anksioznosti s tim. I ima veliki problem s tim. Ono što je njoj neko savjetovao je da radi Wim Hof disanje. Ja sam rekao, prvo ukini Wim Hof disanje. Znači, tvoj kortizol prirodno je visok. Adrenalin je prirodno visok. Ti si u stresu koji praviš mentalno. Ne postoji u okruženju toliki stres koliko ga ti napraviš mislima. I ti hiperventilacijom to povećavaš. Tebi treba disanje kao što je onaj physiological sigh od Hubermana što je nazvao. To je sa duplim izdahom. Znači, kad imate duplo duži izdah nego udah, vi vaše telo kroz par udisaja, manje od minut, dovodite u skroz drugi biohemiju tela. Znači, dva udaha na nos, ono, i duboki izdah na usta, sa sleganjem ramene, opuštanjem mišićnog tonusa, vas 3-4 puta probajte kući. Uvodi vas u skroz mod drugačije. Hiperventilacija vas aktivira i uvodi vas skroz drugi mod. E sad, zavisi šta vam treba. Zato ja uvek pričam o mehanizmima, zato što onda ljudi mogu da upotrebljuju alate po potrebi. Znači, ako meni treba, ako pred meč neki, evo, borac sam, idem u meč i osetim da sam previše opušten, da mi misli lutaju tamo i tako dalje, treba neko da mi skine glavu u ringu, ja kažem, hiperventilacija, hoću da se aktiviram. Uradim disanje, uradim udaranje, malo ono kineska medicina, aktiviram se i spreman sam za to. Međutim, ako sam isti taj borac koji ima ogromnu tremu, trema je jednako adrenalin, i meni rok kaže, uradi hiperventilaciju, ja ću biti u još većem problemu. Meni treba onda zatvori oči, opusti se, duplo duži izdah, podesi se, sve u podešavanju. A pre svega treba da imaš moć koja se zove samoposmatranje. A samoposmatranje, pitaj kako se osjećaš. Pitaj sebe kako se osjećaš. Ako imamo ispit neki, ili ako imamo borbu u ringu, ili ako imamo nastup na podcastu, sedi 5 minuta pre toga i pitaj sebe kako se osjećaš. Aha, uzbunjen si previše. Dobro, isključi se. Disanje. Prvo zatvori oči. Drugo diši. Diši u smislu duplo duži izdah. Ako si previše letargičan, previše opušten, uključuj se. Aktivacija sad ti treba. Ispit je.
borba je, podcast je. I onda ja to disanje koristim po potrebi. I mislim da je, da to ne treba da bude neka rutina. Svi pričamo o rutinama, rutinama. Ja pravim moje rutine na dnevnom nivou. Ali pre bilo kakve rutine, ja se pitam kako se hoćeš, šta hoćeš da postigneš danas? U kom si modu? I onda kažem, aha, jedva sam ustao. Šta je najbolja strategija za razbuđivanje? Hladan tuš. Pustim pesmu, 3 minuta traje pesma, ja 3 minuta, hladan tuš, ne uđem u ledenu vodu. I to, razbolao bi se. Znam koju pjesmu puštaš. A, vikinge neke, da, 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 nešto. To ono, sam ja radio. Da, da, pa to je. Sa ista pjesma. Znači, pretvorim se u Ragnara. Znači, ne uđem odmah u hladnu vodu, jer će onda previše porast kortizola, može da mi padne imunitet. Nego podešavam na svaki 10 sekundi, kako se organizam pravi opno, adaptira se, podešavam na svaki 10 sekundi, malo hladnije, malo hladnije, i na kraju skoro dođem do 3 minuta, 11 minuta nedeljno, ja to radim kao rutinu, posle određenog vremena, taj stresor hladnoće menja ljudski organizam. Kako ga menja? Rekli smo, više brown masti, povećavamo mitohondrije, imunitet je bolji, stvaramo više eritrocita, i tako dalje, i tako dalje. Znači, to treba tako sagledavati. Ako sam ja toga dana blizu pada imuniteta, ne osjećam se dobro, i tako dalje, mene jedan trening koji je stres ili sauna koji je takođe stres ili hladan tuš mene može da razboli. Zato što će me preterati preko granice. Ja taj dan, bolje da kažem, odmori od svega, tuširaj se toplom vodom, nemoj hladnom, razbolećeš se, preskoči trening i uvedi popodnevu u dremku. Ako ne možeš popodnevu u dremku, uvedi NSDR protokol, non-sleep deep rest protokol.